pisao? Zašto si mi pisao kasno? Pa čekaj malo, da vidimo ko si ti. Pa ja ću i tebe da tužim. Tužit ću i tebe, da vidimo ko si ti, šta si ti meni pisao, za čega kaznu? Nisu parkirali propisno auto, na sred raskrsnice su parkirali i ti si mi pisao kaznu. Ma čekaj malo, ja sam pola sata u auto, šta vi radite? Koju kaznu vi meni pišete? Kome vi pišete kaznu? Čega mi pišete kaznu? O, kriminalci iz Vostelja ti psa bre parkirao na sred ulice, nikakav migavac nije dao. Kako zoveš te, odgovarat ćeš krivično? Koja bre kazna? Pa ja ću vas da naučim bre zakon o policiji, gde ne znate zakon.